dobrodošli na naš još jedan video i još jedan recept. Ja sam M. Ja sam Asterix. I napokon je Asterix sa mnom. Evo ga, ja sam došao. Danas pravimo... kako smo mi to nazvali? Virgo pizza pita. Da, ili Virgo pita pizza, aj kako god. Virgo pita tako. Sa pizza nadevom. Ostanite s nama do kraja da vidite kako će to da izgleda. I pokazat ću vam na kraju kako da napravite pizza trouglove. To je samo jedan mali dodatak. Pa, hajde da vidimo što nam treba od sastojaka. Treba će jedno pakovanje kora. Treba će oko... Ja mislim da ovdje ima 70 gram ove salame, bilo koje salame ili šunkarice, što god vam je volja. Jedan prašak za pecivo, jedan origano, ali u stvari pola kesice origana da ne preterujemo. 100 grama kačkavalja ili bilo kojeg sira koji volite. Dve kašike kisele palake. Da napravimo priliv. E sad, ono čime ćemo podmazivati je, treba da napravite smesu. 6 supernih kašika brašna, 60 ml ulja i 100 ml vode. To će biti sasvim dovoljno za ovo jedno pakovanje kora. I ona treba da izgleda kao otprilike smesa za palačinke, znači da se ovako tečna i ne smije da ima grudica nikako. I tu stavljamo jedan prašak za pecivo koji sam spomenula. Pa hajde da krenemo da ih pravimo. Hajmo. Hajde. Evo ovako, u ovu posudu gdje nam je salama, odmah ćemo dodati, ajde kažemo, jednu kašikicu origana. Odmah stavljam pavaka, jednu kašiku pavlake. Ja ću da pokušam to sada da sjedinim, bar malo, samo malo. Što je izuzetno teško, da, pošto sam uzela jako malu posudu. Hop. Ispade. O tome sam pričala. Kada će Časlav da jede? Da. Časlave, gde su? Ne znam, on uvijek negdje luta. I onda dodajemo kečap. E, to je sad odokativno, to možete vi kako god želite. Ako volite više, onda stavite više. Ako volite manje, onda stavite manje. Ovo je pri kraju. Ovo će biti dosta. E, i to bi trebalo da bude naš priliv. Bože, priliv, punjenje. Ja sam... Priliv već je napravila, kao što sam rekla, 6 supernih kašika brašna, 60-80 ml ulja, 100 ml vode, jedan ceo prašak za pecivo. E, ovo je gotovo. Ja bi dodao nešto. Mislim da bi svi ovi koji, ne pojma, muže ili kako god, kako god da je pored, da ga sklonite odmah. Jer ovo je jako ukusno. Ja jedva gledam. A ja ću ipak da stavim malo. Ja ću ipak da uzim jednu kašku kad ti završiš to. Ako ostane, ti ćeš da pojedeš, u slučaju da... Ja nikad ne ostane. Možda ostane, ne znam. Pa možda. E, evo ga. Ovo je gotovo. Ovo što ostavljam će biti na pola pečenja ili pred kraj pečenja. Gledat ću staviti da se istopi. I kao što sam rekla, ovako treba da izgleda za podmazivanje. Hajde da krenemo. Hajmo. Jednu ću tebi dati da napraviš. Može? Može, opet ih još jednom. Odmah namažemo. Odmah. I ovdje se bar vidi koliko si da si stavio. Ako nisi negdje stavio... Da, da ti ćeš da me proveriš. Tako. Ovoga ne treba nešto specijalno puno. Ne, bolje rečeno, ti ćeš mene da proveriš, ne tebe. Da, pošto u ono prošlo si nešto slabo to. Pa... Šta ti kažeš o to? Da. Ne, ja sam sve to dobro uradio. Ti si sve to dobro uradio? Sve to dobro uradio. Slabo. Ma debre, ja sam pekar. I po. Idi. Pa da. E, sad. Uzet ćemo još jednu. Stavit ćemo još jednu? Da. Nećemo samo jednu da stavljamo? Nećemo, za trouglove stavljamo samo jednu. Samo za trouglove. Neka mi izgleda kao da ima dve, a nema. E! Ovako. Samo malo ovog puta, ne treba puno, ali čisto na stranice da ima. Pošto će na sredini svakako da ide punjenje.
i onda neće biti potrebe za. Jako je toplo, mogu vam reći. Pretrano toplo. E sad, naš što... široki deo, duži ne diramo. Malo ćemo samo da podvijemo. Što mi nama pravimo večeru, tako? Tako je. Uzimamo punjenje. To mogu stavim ovde. Ovog puta samo malo. Ovo slično se pravi kao u našem prošlom videu. Da, kao savijače. Da, ovo jako su slično. Da. Samo što se ovde malo više stavlja. Tako mi ćemo ajde. Da, tako. Šire, vidiš, ovo ide šire nego na ono. Da, da, da. Pa, ipak je pužić u pitanju, znaš, nije savijača. Savijača ono svakako ima po sebi svuda. Znaš. Pa. E. Znači, otprilike jedna kašika na svaki će da bude. To, koliko će ispasti otprilike? Pa ne bih znala, možda 7-8 komada. Biće 4 pužića i 4 truglića. E, sad uvijamo. Ovog puta mora samo malo da se pritisne, da bude kao malo ravnije, da ne bude baš pun krug. E, evo ga. Ispalo je. Vraćajmo to. Ja ću samo malo čisto da bi se ona zalepila, ali to nije potrebno zato što će se sa uljem premazivati na kraju. E sad, znači sasvim normalno, uvijamo u pužić. Pravimo virtigo. Virgo. Virgo, dobro, ja sam Virgo. Zanimljava. Ema, vidi go, voli. E, i onda donji deo ide dole da se ne bi, znači... Malo stisnite, ne jako. Da, ovog puta ne. Znači što treba da bude ovako deblje. I onda samo premazujemo uljem i stavljamo na već podmazan pleh. Sme jaje da se isto premazuje? Ne. Ne sme? Ne. E, to da ne zaboravite, ovde ne. Ne, i ovde jaje. Što ja znam da neki stavljaju, znaš, ali... Neki ljudi bi jaje stavili i u kafu, da mogu, iskreno. Ali ne, ovako premazuje se sa uljem. Ne, tako. Ide u pleh, pa se vidimo kad budemo pravili truglić. Ajmo. Puta uzimamo samo jednu koru. E, pa možda bude i više onda kad malo bolje radim. Mislim, onda će vam trebati više fila. Znači, vidjet ću, nas je malo, pa nećemo, ne pravimo tako puno. Zašto ne bi stavili malo i sira? Ima sira već. Hm? Ima sira već unutra. Aha, misliš na ono? Da. Kad već imamo sir, što ne bi stavili sir? Zato što to onda nije pisao, onda nešto sam. Ne, truglići sa sirom. E, pa da, može. Eto tako, desilo se. Pošto mi uvek, šta god da radimo nama, u tom radu mi razmišljamo šta možemo još da radimo. I eto, sad nam je zapala. To tako i treba. To. To je tako. Tako, mi nikad ne razmišljamo ono, e, dobro, ajde, kažemo, e, ovo ćemo snimati, u redu, to ćemo snimati. I onda u tokom videa, dok snimamo, mi odlučimo da ćemo pravimo, e, ajde i ovo da ubacimo. Da. E, sad, pola. Prebacujemo na drugu polovinu, ovako, ponovo premazujemo, ali ne jako, zato što dole već ima, čisto da se zalepi. Tako. To je to. I onda još jednom na pola. Opet masniš, ne masniš? Samo malo. Samo malo. Znači, bukvalno samo da se pređe, da može da se zalepi. Dobro. E sad. Isto jako malo fila, zato što se sve premazuje. Da bi bilo na svakom, kako bih rekla, spratu. Sad ćete vidjeti u čemu pričam. No, jo, kako to miriše, do ovde miriše. Ne treba puno stavlja, stvarno. Ja ne štedim nikad, ali ovog puta. E sad, šta radimo? Pravimo trougao. Uzimamo jedan kraj i savijamo ga na drugi deo. Isto tako uzimamo ovaj kraj i savijamo ga ovako. I onda ponovo
malo samo pritisne da iziđe višak vazduha i onda ponovo. Pa ponovo. E sad, ovaj deo koji vam je tu, pokušajte da ga ušuškate unutra. Gdje još je, nisam znao. I evo ga, troglić. Njega premazujemo također sa uljem, ništa preko, ne jaja. I tako idemo da ga pečemo. Ajde sad da namestim ovaj troglić. Ajde, da vidimo da li se nešto. Da li si i danas nešto naučio od mene? Misliš? Ja mislim da jesi. Ja mislim da previše stavljam. Lako je. Na tu stranu treba. Na treba, a? Na prvu treba. Ne, ne dve. Ne, za troglić ne. Pa da ću kažem, da ću kažeš ti, kažem ovu da, a ovu mora. Šta radiš to? Ništa. Ja sam napravio haos. Žurim. Žurim. Ajde sad na pola. Idemo, čuti. Dobre. Don't touch, don't speak. Okej, okej. Okej, inače... Sad idemo još jedno. Ne, da... Prvo... A da, moram da se mažem. Opa, viš mi? Dobro, ej. Ovaj, te prvi put što je radio. Ne puno. Dobro. Don't speak. Moramo ti pomoći. Inače, ja učim... Učim od... M. E, bravo. Tako. Idemo ovako. Ne sme puno uopšte da tako se stavi. Znači, ovo što sam stavio, to treba cijelo dobiti. Od prilike. Video si zašto zbog čega? A, zbog pucanja. Ili zbog sklapanja. Zbog sklapanja. Dobro, možda staviš još malo. Onaj deo ne sme. Znači, ne znam da li sam, zbarao sam da napomenem, ovaj deo ovde mora da vam ostane prazan. Je, sad idemo ovako. Opa, ne. Ovo ide ovako tu. Tako. Ovako. Da. Sad ovaj deo ide ovde. Pa ovaj deo ide ovde. Pa ovaj deo ide ovamo. Pa ovaj deo ide ovamo. Tako je. I sad ovo treba uvući ovde. Ušuškavanje. Ulazi unutra. Samo polako. Strpljenje. Ulazi unutra. To. Ulazi! Dobro je. Bravo! E, hvala ti. Kako? Evo ga, gotovi su. I trougli, i ovi pužići. Virgo. Virgo, kako bi mi... Da, kako bi ih mi nazvali. Tako je. E, došlo je do tog trenutka da prepolovimo. Da vi vidite kako to izgleda iznutra. Uff. Ja. Još je jako vruće i to se baš vidi. Joj, pare još. Sad smo ih tek izvadili. Sad ne znam da li da degustiramo jer je jako vruće. Ne, još jako je vruće. Verujte nam na reč. Svugde ga ima. I verujte na miris koliko jako je savršeno. Nije tako tvrd uopšte, nije tako, ali ja iskreno volim kad je malo hrskavije. Hajde tako rečeno. Morate obavezno da napravite ovo, je stvarno. Imamo još jednu turu koja se peče sa sirom. To vam nećemo prikazivati isto ovako, samo što je sir unutra. I to bi bilo to. Mi smo naše odradili. Naša večera je gotova. A ja vam kažem da uzmete i vi da napravite ovo za vašu porodicu ili... I obavezno, obavezno ako je napravite da nam pišete kako je vama ispalo. Bilo bi poželjno da nam pošaljete sliku. Bilo bi savršeno da nam pošaljete sliku. Vidimo kako je vama ispalo. Da, malo se i vi hvalite nama, kao što se mi hvalimo vama. Tako je. To bi bilo to od nas. Tako zapratite je. Nas, subscribe-ite se. I obavezno lajkujte video. I naravno, ako ste uživali u njemu, podelite ga sa vašim prijateljima, jer verujte mi,
Ako ste vi uživali u njemu, on će uživati još više. Tako je. Pa, vidimo se u sljedećem videu. Tako je. Bye! Bye! Završio se i ovaj video. Nadam se da ste uživali u njemu. A ovo je mali podsjetnik za nove gledatelje, a verovatno i za vas starije. Uđite na vaš pretraživač ili browser kako god ga zovete i ukucite naše ime kod 23. Izađemo prvi, verovali ili ne. E, pa ako ste novi, subscribeujte se, a i ako nas gledate, a niste subscribe-ovani, subscribeujte se. Kliknite na ovo malo zvonce i ubeležite na all ili sve da bi dobijali notifikaciju o svakom videu koji budemo postavili. Posjetite nas i pronađite nešto što vam se dopada. Verujte mi, imamo svašta. Gaming, recepti, editovanje, ma sve što vam srce poželi. A kada budete pronašli nešto što vam se dopada, obavezno ga pogledajte do kraja. Verujte mi, nećete se pogledati. Ako vam se dopada, ostavite nam like i obavezno nam komentarišite šta mislite o njemu. Ili ako u slučaju imate neku ideju za nas, mi ćemo vrlo rado da je iskoristimo. A ovaj komentar koji sada upravo ja postavljam, lajkujte ga i dođite na najnoviji video i recite mi da ste ga videli. I to bi bilo to. Vidimo se u sljedećem videu. Ako vam se dopao, šerujte ga sa vašim prijateljima i porodicom jer verujte mi, njima će se dopasti još više. Oh,